Mira ovde i dobrodošli u novi serijal koji se zove Factions i igrat ćemo na jednom jako dobrom serveru, zove se Phantom Network i da, bit će veoma zanimljivo. Evo ga, otišao sam u otišao sam od mog home-a i htio bi negdje napravim bazu, ne znam tačno gde, ali naći ću neko dobro mesto. Ok, našao sam jedno dobro mesto da napravimo bazu. Evo ga, mislim da će ovo biti prilično dobro mesto da napravimo bazu i to je moj Discord, nije vaš Discord, nemojte da se brinete. Stavit ću ovako, neka mi baza bude, neka bude, malo bi ja čak i smanjio ovdje krov. Mislim da baš ne želimo da stalno udaramo glavu, pa i sad bi onako malo udarili glavu, ali mislim da će ovako biti dobro. Ne znam da li ću imati dovoljno obsidijana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, da, definitivno neću imati dovoljno obsidijana. Međutim, i dalje možemo da napravimo prilično lepu bazu, prilično dobru bazu i prilično zanimljivu bazu, tako da. Ako ne znate šta je Factions, a verovatno već znate, ali ako ne znate, Factions je game mod u kome ljudi skupljaju materijale, prave baze, međutim, fora je da trebate da uništavate baze od protivnika i veoma je zanimljivo kada dolazite u to neke mini ratove zanimljive, u te mini ratove zanimljive i onako jedni drugima uništavate baze, tražite baze, pravite baze, ali da, ovo će biti neka moja početna baza da kažemo, da li mi se sviđa mi se. Idemo /set home base i sad da vidimo koliko, da li imamo, da, možemo imati malo više homova, samo da isključimo. Evo ga, i sad sljedeća stvar što želimo da napravimo je nekoliko chestova, neka bude ovako jedan veliki chest za sada. I čak mislim da ću to raditi za moju prvu mini bazu, da kažemo. A ovdje gore ću staviti ovako obsidian. Evo gdje. Ovo izgleda prilično lepo. Da ne kažem, greška. A tačno sam imao dovoljno. Ok. Idemo sa ovim pickaxom da bi uništili obsidian. Zašto mi stalno promenjuje stvar? Ali da, evo ga, obsidian. I evo ga, to je to. Mali lep krov od obsidijana, a okolo ništa posebno. Ali da, idemo ovako, stavit ćemo cobblestone i ovdje možemo da ostavimo neke stvari koje nam trenutno ne trebaju. Pa ponećemo to i imamo hit YouTube i ne znam što vam to daje, to nam daje mnogo lepe stvari i to možemo svaki dan da iskoristimo. Ja sam zapravo dobio YouTube rank na ovom serveru, tako da onako hvala ljudima puno sa Phantom Networka što su mi dali ovaj YouTube rank, veoma sam srećan zbog toga, zaista mi puno znači i YouTube rank je nešto što je prilično super dobiti na bilo kom serveru i htjela sam da snimimo jednu epizodu. Ja sam i malo umoran i sve to, ali morao sam da snimim epizodu ovdje, znači bukvalno toliko mi se snimalo, toliko sam nekako bio inspirisan da snimam, pa sam odlučio da prekinem sve i da odem da malo snimam. Međutim, što ću još sada uraditi je ispeći ću, ajde može 5 stonova ili tako, ili 6, pa to je ok, 6 je ok, i onda posle toga ću ispeći ovaj gold ore da bi mogao, da napravimo lape i takve stvari. Sad ne znam da li ovdje ima auction house, da ima, samo što niko nikad ništa ne stavlja. Ali da, ja ću probati da stavim. Imam koliko imam para, imam 1043, svi počnu na ovom serveru sa 1000, što je prilično puno, ali nije baš. Također server ima /wild, ali
sad ću vam pokazati, malo je čudan meni iskreno kako su ga napravili. Vidite, plaćate da bi se teleportovali i veoma mi je to onako čudno, ali zanimljiva je čak i funkcija. Meni se prilično sviđa. I naravno imamo slash ender chest ili slash EC i mislim da imamo slash fly, da imamo. I to imate u svojoj teritoriji ili gdje nema claim landa, vi sami dobijete, ali evo sad ćemo dođemo F claim 1. Da, uspjeli smo i sada nam je ovo sve faction. Ovdje je wilderness i tako da. Evo ga, ovo je sve naš faction land, ovo je faction land, ovo je faction land i naravno ovo nije faction land. Ali da, imamo sad 3 stona i stavit ću, ovdje mi je veoma bitno. I stavit ću ovdje i sad ću uzeti još 3 ili da li mi treba, ne, nisam to još 3 stona, to mi je bilo veoma dovoljno. I onda ćemo, ne, treba mi samo 2, ok, samo 2. Upsi, ok. Ne. Napravio sam grešku. Napravio sam veliku grešku, ali da, evo ga. I hoću ovo da onako zagradim. Vidjet ćeš ovaj obsidijan, ali šta da radim. Nadam se da niko neće naći ovu bazu jer mi se veoma sviđa. Stavit ću ovdje malo golda i stavit ću par wooda ovdje da bi se ispekao taj gold. Evo pa čak mogu staviti i 10 wooda, evo stavit ću 10, što da ne. Evo ga, idemo gold. I to će naravno biti dovoljno, znači da se feedujem. Inače, probat ćemo da nađemo neke baze da se raidiju, kao što vidite ima puno ljudi online trenutno. Dosta ljudi igra na serveru, mislim šta se radi kad je super server. Inače, naravno, ako želite da odete na Phantom Network, IP će biti u deskripciji. Nemojte da mislite da neće biti, ne, ok, greška i sada neće ni uspesti, ok. Ali da, IP će vam biti u deskripciji ako vam izgleda zanimljivo server, ako želite da ga pogledate, ako vas zanimaju takve stvari, factions, raid, serveri. Mislim da će ovo biti veoma zanimljivi serveri, da svako treba da ga proveri jer ipak je super, ali da. Sad ćemo da odemo tamo na onaj TP na koji sam već imao, tačnije ne TP nego već home, evo ga, home, ja sam ga nazvao wild, i ovdje ćemo imati šta već. Da, ne znam ja baš gdje je taj moj spawn, evo ga wilderness, tako da možda je spawn tamo negdje. Bar se nadam da je spawn tamo negdje jer evo ga, idemo. Neću sada da govorim jer ipak sada trenutno snimam, tako da ne bi sada baš da snimam, ne bi sada baš da pričam sa ljudima, ali ovog lika sam znala od ranije, tako da zanimljivo je da ga sad vidim na serveru, ali da, eto, zanimljivo je i to. Reću, stavit ću se, poslat ću ti na Discordu, nemoj da se ni brineš. Kažem mu, ne mogu sada, zanimljivo je i to, ali da, evo ga, znači, nisam očekivao da dođe insane na moj server, nego već na server na koji snimam. Ne znam, imam sad, da imam slash fly, da imam, pošto
Svako, mislim, ima slash fly kada nema, niko nije claimovao, a kao što vidite ovdje niko nije claimovao, tako da ja mogu lepo da lepim i da tražim šta meni treba. I to je meni veoma zanimljivo zapravo zašto ćemo zauvek moći da tražimo i tražimo zauvek, bukvalno. Tako da, idemo zauvek. Ali da, i uglavnom ljudi, znači Phantom Network, IP će biti u deskripciji. Napravili smo jednu jako lepu bazu, vidjet ćete kada odemo u /homebase, vidjet ćete, veoma je zanimljiva baza, tako da ako želite, IP će biti u deskripciji. Phantom Network, jako dobar server i to je to, čao!